Ne valja po tebe da se ovako skroz pogubiš. Kamera jutro sa ranim jutrojim časovim snimila Zoricu Marković i Anu Ćurčić koji šapuću i dogovaraju sljedeći korak. Ove video objavlja na društvene mreže Instagrama, kako se navodi po rečima gledalaca koji su objavili snimak. Zorica navodim govori Ani da se drži svoje priče, kao i da je Aleksandar Nikolić malo pre nje u smislu da je bolje plasirana. Ovo oni rade, rade da ispadne da sam ja folirant, rekla je Zorica. Ko? Pitala je Ana. Ovi gore, hteli smo onda da rasturimo Miću, na kraju ništa. Moraš da lansiraš, nemoj da spuštaš loptu skroz. Protiv nas je cijela ekipa, uključujući i Miljana, koja se povinuje njemu. Tako da razmisli zbog lansiranja, jer ne valja po tebe ovako da se skroz pogubiš, rekla je Zorica. Nego samo da manje repetiraš i doziraš i drži se svega onoga što si navila i rekla i stava, tako da razmisli u narodnom koraku i u razgovorima sa pojedinima, drži se uvek i jednog te istog. Pa i držim se, rekla Ana. Sve je podeljeno, tu je malo ispred tebe Aleksandra, ali samo malo, rekla je Zorica.